Evo me, tu sam među tebe. Hej ljudi, dobrodošli ljudi u 11. epizodu. Kad završio ovaj tornado, prekinut ćemo, makar je ova kratka, ne da nam se igrat, nećemo ugasiti server, bit će upaljen, ja ću postaviti da se... Hej, meni si pogodio. Ti si pun. Zoomira! Ovo je snajper, žiškam, snajper samostrija. Gle, zoomiram u tebe. Samo klikneš desni klik i zoomiraš, koliko hoćeš gađati. Mogu ispravat na tebi. Kako? Nisam znao, mislio sam da ću udarit u ovo! Pa nisam znao, mislio sam da ću udarit u ogradu. Ti se sviđa garaža? Zašto 2 puta? Kaj? Dobro sam malo ljudi. Cilja poje da ja umrem. Kada sam ja kockast. Wow. Dobro, kad će doći taj tornado? Ili je već otišao? Definitivno nije. Gledajte ono blika tamo. Kaj? Ja sam tebe isto cilja pored! Brzo, help! Help! Trebam još help! Fuck it! Ti niko imaš 7 života, kako si to uspio je? Hvala! Neko zove! Ne mogu, javi se ti. Kaj? Ja nikaj nisam klikao, pogodio sam te. Ko je ovo? Kaj? Kaj mi se događa? Prestat ću pucat. Ej! Ej!
idu. Wow, kaj? Lega! Sorry, samo sam neke isprobavao do koliko je naranđasto. Dobro, kad će stvoriti taj tornado? Ko, ja? Ništa, sad ću isprobat se, možeš isprobat prvo sejvat server. Nekak se sejva, može se to sejvat. Daj probaj. Dobro ljudi, nije se spawnao tornado i vidimo se u sljedećoj epizodi.